Korupcija u Crnoj Gori pojela je nekoliko infektivnih klinika koje su danas neophodne našim građanima, napisao je mandatar za sastav nove vlade Zdravko Krivokapić na svom Twitter nalogu. Korupcija, koja je po svedočenju i međunarodnih izveštaja poprimila katastrofalne razmene, pojela je desetine bolnica, škola, dečijih vrtića, domova za stare. Pojela je i nekoliko infektivnih klinika koje su danas neophodne našim građanima, naveo je Krivokapić. On je poručio i da će učiniti sve da Crna Gora više nikada ne dođe u ovakvu situaciju. Odlazeći premijer Duško Marković ranije danas kazao je da je vlada na čijem je čelu uradila sve da se infektivne klinike grade i izgrade i obezbedila duplo veću finansijsku podršku od planirane.